Nacionalna klasa Kopaonik sa vrhunskim muzičkim izvođačima pokrenula je ove godine dobru žurku i zabavu koja se pamti. Po prvi put u nacionalnoj klasi Kopaonik gostovala je i Seka Aleksić. S obzirom da je sa svojom porodicom više puta bila gost hotela Gorski, boravak je uvek prijateljski. Kako tim nacionalne klase i hotela Gorski vole iznenađenja, Petar Žuljević, šef poslastičara i doktor u ovom pozivu, pripremio je takvu poslasticu od koje zastaje dah, a Seku ostavio bez reči, gde se kroz razgovor i čuje njena reakcija na pomen poslastice. Nova pesma, nova kolekcija, Seka na velika vrata se vraća. Mi smo srećni, koliko si ti srećna što smo mi srećni zbog tebe? Ajde, tako jedno prosto pitanje da postavimo. Pa ja sam nekako, kad ljudi izađe neki novi projekat, nekako to doživljavam kao nešto novo, svemu dajem toliko značaja i pažnje, bukvalno mislim na svaku sitnicu i tako je, čekujem da bude rezultat, ali nekako u životu nije uvek tako. Neke pesme prođu bolje, neke lošije, ali svakako da sam ja tu da dam svoj kvalitet, tako uvek je svakako tako, da će na kraju da odluči da li je to dobro, da se to njima sviđa ili ne. Što se mene tiče, meni je sve vrhunsko. Odlično. Ono što je jako važno nama, to je da nikad nisi htela da izađeš ispred nas, novinare, ako nemaš šta da kažeš ili da pokažeš. Taj tip, ja ne volim da pričam uzalud, ne volim da pričam u prazno i pričam uvek kad stvarno imam nešto važno da kažem. Mislim da to jeste posao javne ličnosti. Ne treba čovjek da se pojavljuje zbog svake gluposti koja izađe o njemu, da komentariše, demantuje ili tako dalje. Prosto, ako je moj posao muzika, ja treba da se pojavljam vezano za muziku i nešto što ja shvatam da ljude zanima privatni život, ali prosto nikada nisam bila osoba koja je voljela toliko da ističe privatan život ispred svog posla. Prvo posao, posao. Fantastičnu tortu si dobila, propratila sam to od Petra i originalno, videla sam da te mnogo oduševila. Nisam još probala, čekam sutra ujutru, zato što je već bilo kasno, pa kao trudim se da kasno ne jedem, borim se sa tim, ali svakako da ću probati tortu. Torta je sjajna i u svakom slučaju je divan doček bio. I moram i to da prenesem, Vlasta Maserka iz Snajke, Svekrve Snajke te puno pozdravila i rekla je, ako se večeras ukočiš, ona je tu spremna da dođe da masira. Hvala ti puno, neću te zadržavati, čekamo nastup i mnogo ti hvala za ovo vreme. Hvala i we'll be right back.
osjećao da sam mogao, može to da boli. Stvar koji se nudio, a jesam probana, od njega dala da stoji. Sa sobom stavila na mesto, a kralo je počeo da sija. I da mi prija, ali na moj meni dala pije. Nacionalna klasa Kopaonik neće stati do kraja februara, pa i u martu nas očekuje još bolja druženja, gde ćemo u specijalitete ove planine i nacionalne klase Kopaonik uživati, zatim druženja na stazi i u večernjim muzičkim nastupima.